Odem li u Venuću, ostanem li poludjeću, al sve mi je jedno zbog tebe sve. Izvini Milano. Šta, ove narkomanske pesme, odem li u Venuću, kod mene ne možete proći. Ja imam malu tremu, mislim, samo ovako, malo mi pomozite, molim vas. Mislim, ja pevam sami sebi. Ja bih pomozio, hoćeš da uzmu gitaru? Ne. Pa mogu da pevam, recimo, domaće, ovako, god stržam daleko. Ajde. Može. Kad prave ljubavi ginu, svaka mi prekine san. Trem. Pevat ću ode cjece, lepotan. Od kada se to ja nema mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer imaš ljubav isto.